I da vidimo sada švedski glas U, dakle onaj koji se piše kao obično U. On je kombinacija naših eksiju glasova U i I. Podsjeća na nemački U, odnosno U sa onim tačkicama sa umlautom. Ako pogledate moje usta, nije baš tako jednostavno izgovoriti ga. Dakle, kombinujemo U i I tako što stavimo usta za U, odnosno kao da pijete sok na neku slamku, dakle nije puno otvorena, nema velikog razmaka, nisu puno otvorena gornja i donja usna. Znači stavite usta za U, znači praktično da kažem uslovno to je prednji glas, malo se napućimo, a kažete I. Ajmo da probamo da vežbamo prvo pojedinačni glas. I. Ajde slušajte. U, nemrdanih. U, I, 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 I. Znači postoji naravno duga i kraća varijanta. U švedskom su svi vokali dugi i kratki, dakle imaju svoju dugu i kratku verziju. Evo da probamo u nekim rečima. Gul, gul, gul. Vidite kako usta mi idu napred, dakle tako nešto nije dobro. I nije U, jer kod U običnog ja samo stavljam usta za U i govorim ga, ono malo ima širi razmak usana, znači I ostaje kao U, a ovo je U. U. Prvo kad se sretnemo sa tim jeste u zamenicama, dakle du, du, du. Evo je nekoliko kratkih verzija, recimo hund, hund, full. Obratite pažnju, neke reči na švedskom jeziku se razlikuju baš u dužini istog glasa. Tako recimo, ful znači ružan, a full znači pijen. I da zaključimo, kombinacije glasova U i I daje nam švedski glas U, kao što je u rečima ful, full, hund, kul i tome slično. Lycka till med svenska!